Jedinica, ca. 1. Test. Ovo radi, bre. Ništa. Kreće novo vlog. To se bre, zvanja kolonije. Neko zvanja, ne vez. Čuje se sve, to ne Čekaj bre da snimimo ko ćeš. Ništa, krećemo jedan nov vlog da snimimo, konačno vetar stao da duva. Ja mislim vreme da se snimi nov vlog i vreme je da Despotovac krene u Kragujevac. E sad, zašto Despotovac ide u Kragujevac? Mišo, zašto? Idemo da proslavimo. A šta? Ja slavim. Čekaj, šta se slavi? Ja slavim što sam položio ispit. Kumovi, ja položio. Mili kume Položio. moj! Položio. Položio si ispit ili ispite? Ispite, množina, dečko, O, množina. a koji si ispite položio? Engleski, to si ne računa. Engleski, dobro. Analizu i upravljanje distributivnih mreža. Kako? Analizu i upravljanje distributivnih mreža, jel ti znači taj podatak, a? Ja prvi put čujem za takav predmet. To neki sad će to da naučni se predmet, proslavim, a? večeras ćeš da vidiš. Znači, to je razlog zašto mi idemo, Mišo položio ispite, 2 ispita engleski, nemo bolje da ga ponavljaš više. Sad smo kolege, stigo sam te kume. Dobro, što se tresaš? Znači, gdje idemo, bro? Ja snimi fanove malo. Fanovi, a? Nisu ovo fanovi. Plan i program je da idemo u Kragujevac, Despotovac ide u Kragujevac, kao što sam rekao, idemo prvo u Plazu, tako, a? Plaza pa Angel and Demon. Šta bre? Pa oni burgeri, šta? Ne znam da ćemo tamo, ali idemo isto da se uzme džiše za mene, znači minđuše da uzmem, konačno da nađem neke minđuše, ne mora toliko blizu da budeš za mene. Ovo je GoPro. E sad idemo, kasino ili Porta? Šta je bolje, a? Pa, nagovorili su me da idemo ipak u Portu. A što bi ti u kasino, kaži? Bolja muzika. A koja muzika ide u kasino? Narodnjaci. Mile voli disko. A u Portu, zna se, samo treskaci, U Portu ide gasolina. Gasolina, u 20 sati. Čekaj jedno pitanje, da odgovoriš ti na jedno pitanje. Kaži. Zašto opušten život ne izbacuje svake nedelje vlog? Ajde. Zateko si me sa tim teškim pitanjem. Ajde, zašto? Pa nema materijala, jel to treba da kažem? Ne, to su samo izgovori, zašto? Možda nije više opušten, sad je napred život, šta? Ne, toliko je opušten da mora da se smanji malo materijala. A onda dobro. A onda dobro, ništa. Idemo da se spremamo za Kragujevac i... Kaži nešto. I oduševili se na... O, kreće ekipica za Kragujevac, Despotovac ide, evo ga još jedan šalan opuštenog života. Preključio sam si ja. Ti gledaj na put, vozimo, sad da vam objasnim zašto ja sedim napred, a Mišo pozadi. Mišo, znaš ti zašto je to? Ne znam, objasni, molim te. Ja Vjerovatno neko pametno objašnjenje. Ovaj vlog svaki se zasniva na mom objašnjavanju. Sedim ja napred zato što se mene na definiciji, a Miše na masi treba mu više prostora pozadi. Ali zasmrdelo nešto što... Miše, što reći? Idemo u komu? Idemo u KG! KG će goreti! Večeras! Jao! Stigli smo! Opa, kakav eho, a? Ajde bre, izlazi bre! Ajde, daj ruku Mišo, daj ruku! Masa se diže, jebi ga. Ajde, Mišo, možeš, ajde! Ajde! Pazi, on paja se. Eee, Pa kad se me uništio si. zatrpali ovdje, šta da radim? Eee, košulju si mi izgužva. Eee, šta ti bre to na leđe bre? Stani, dođe vamo. Kakav ovo poskurica bre. Ovo nisi očekivao, a? Neku devojčicu zalepe broj telefona. Pa da vidimo šta piše. Maja Svilajnac. To ono kad si stao u pekaru, a? Maja Svilajnac, on će nešto više s tobom. U Žišku kad si stao. Ja stao na bujak sam sput. Ništa, ekipica je stigla, idemo prvo Plaza. Džiše kad ću da uzem, ne zna se. Sutra, a? To sutra izjutra. Čekajmo da nas gazi ova gospođa. Ajde bro vamo, ajde tamo. Idemo nešto da zamezimo. Mišo, šta će da jedeš, a? Paštetu. Paštetu, a? Ako ima paštete i leba. Beločna paprika. Znaš kako kad smo bili prošli put sa Šotkom, on došao i samo pljeskavice naručuje. Ovi kažu nema bre čoveko, ne, on će pljeskavicu. Pozdrav za Šotku i Šotka, oporavi se, znamo da i dalje žiga, ali... Tu smo uz tebe, ajde. Sad ću da vam pokažem kako to pravi čovjek s masom radi. Ajde. Mišo, sad kad si ovdje,
Ti ne upadaš, tako? Vidiš da zna sve. I sad ne upadam ni ja. Ovo mora u zgradu da instaliramo. Posle pauza loša, a? Šta kažeš, Mišo, za ovaj ambijent? Jel ima ovo u Novi Sad? Pričaj me malo gdje šta mi ne Nema u možeš. Novi Sad. Nema ovo u Novi Sad, ovo samo u Kragujevac, i nigdje više. Pa zato smo te doveli ovdje, da ti pokažemo hvala. malo, da vidiš kako ovdje. Hvala. Opa, New York je da. Treba ovdje neki thumbnail da se radi obavezno. Momci koji ne opadaju. Mišo, jedno pitanje, koja je najbolja marka ovdje u celoj plazi? Ona tamo, Amidaš. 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 E se vidi, a? Amidaš. Sada se radi thumbnail. Idemo da jedemo, a? Jelo je u onom tamo pravcu. Evo šta ćemo ovdje. Pa da uradimo thumbnail. Počeo vrijeme da ležiš ti ovdje. Znaš kako? Da si pojedom ove stolice za masažu. Mora koče da leži. Ja ležem samo na pod. Znači nikako thumbnail bez kočnog leženja. Jedno pivce i kebaba. Pa da. Ekipica došla da jede ajne komaden, svajne komaden, a ti koliko komaden? Ajde, komaden. Ajne, a? A ti? Što bre ti ajne komaden, bre budalo jada, ti si na masu. Postoji bez teksta. Ajde jedno da nas dajemo. Nema samo pameti. I idemo, živjeli žile! Žile. Kome ga nazdravim, tome da ga zaglavim. Nice. Nice. Kako pivo, Mišo, a? Ide kao čorba. Podmazano. Kako ide, a? Ja, stvarno Kao mnogo čorba. Mnogo dobro. Večeras pijemo laško, može? Ajde, Mišo. U to ime. Živjeli. Ja sam fancy. Ti si fancy. Ti samo Heineken, a? 3 sata kasnije. To će da snimim jedan thumbnail kao ja sam skočio sa ovog sprata, a? Šta kažeš, Mišo, a? Da. E, će da privuče narod to da gleda, a? Neće, a? To se zove clickbait. To se zove clickbait. Idemo, momci, vi da se vatete za glavu. Ja kao skočio sam od gluposti, umro sam. Ali nemoj stvarno da skočiš. Pazi, Nikad se ne zna. to je diskutabilno pitanje da će stvarno skočiti od gluposti. Možda skočim, ozbiljno, šta fali? O, kako ti dobro stoji. Ti si bre vojnik. Jeste veliki, ali ono, to je manji. Znaš šta, samo Ti to malo treba da da se uzmeš. spusti, malo je nekako visoko retardirano. 1200 voje, lagana priča za vatrojanstvo. Ne. Ne, nosim ovako, snimam vlog ovako. Sti, Ona malena šavica nije nam dala da snimamo, ali ovaj momak je uzeo ipak. Šta si uzeo? Ranac. Spremac za Kopaonik. Treba mi je baš za komponik ovakav. Baš taj military fazon. Završili smo u plazu sve što smo imali. Plazi. Mišo, plazi, a? U plazi, a? A sada idemo po alkoholu. Sad će pijemo, Mišo, Laško, a? Kao što smo se dogovorili, a? Može. Idemo Laško, pa kreće Koma, pa kreće Porta. Možda završimo i negdje drugdje, nikad se ne zna. Nikad se ne zna. 3 sata kasnije. Ovo nisam očekivao. Izvolite ući u našu prostoriju za Komu. Izvolite. Dobrodošli u našu prostoriju za Komu gdje ćemo mi ovo večer da provedemo. Evo malo snimi, vidiš, evo žoza se, već smo krenuli. Prostorija je odlična, dođe vamo. Kao što vidite, ovdje imamo jednu sliku, ona je odlična kad se okomiramo da gledamo u nju i da razmišljamo o smislu života. Mrtva Djeca. priroda. Mrtva priroda, ajde vamo. Imamo ovdje, ovo je za pamete samo, Fashion and Friends, to je za ove pozere. To su čavice, sve pozerske čavice. Imamo dva kreveta, kao što vidite, prvi krevet, drugi krevet, sve je na mjestu, tu je laptop, ozvučenje. Ajde sad ovamo da vidimo neku stvar ovdje. Ajde vamo bre, šta ste se zbunili kolega? Brat kamerman. Dođi brate kamermane, dođi da vidiš ovamo kako je. Stanje je toliko opušteno, može čak i ovdje da se komira. Ovako. I ovako žor, samo muzika, dijava i može sve, šta fali? Tu samo može da se komira, ne može ništa drugo, a? I pazi, kreneš da se komiraš, ako ti muka, povraćaš ovdje. A ako hoćeš da se otrezniš, ovako, uzmeš tuš, malo se polevaš po glave i da otrežnici, možda da staviš dalje da piješ. Sve je ovdje smišljeno, pametno. To je znači večernji deo predstavljen. E sad, jutarnji deo. Probudimo se, ja ću verovatno ovdje da spavam. Probudim se, ne znam gde ću, nema potrebe da idemo one ovdje, prvo ove ovdje. Lele. Prvo da se proveri i da se vidi za večeras. Ovdje je frižder, vidite koliko je frižder fancy. Ima lepo Pivo, ladno, ko taština duša. Sve ima. Evo ovdje ovaj deo za kafu. Ovdje će da pravimo čorbicu. Ali to nije turska kafa, to je Ne uranjati vodu, da, to je za ove fencere. Da, to ne pijemo. A turska, evo ga lonče. Evo ga ovdje. Ima i šoljice.
Pa ćemo kvaca Lukas da pravimo. Ovako će da držimo šolje. Kako ne Ako se malo isipe, šta će da bude? Evo ima i ovdje. Ovdje ima da se obriše. I ima tvoj omiljeni deo, je studentski deo. Stojte za pravljanje sudova. Ovako. Malo testirajte to da li dobro ide, a? Pusti li ide voda? Ide voda, ide. Kao čorba ide. I to je to. Evo da pokažemo koja se pesma sluša. BTS. Ajde jedna pesma. Opa, Chris Brown. Idemo BTS DNA. Može Mišo? Kad nije moglo. I ništa mi polako, ali sigurno šta krećemo Mišo? Komu? Evo sad u sred kome idemo da nađemo našeg brata Buraza Barabu, Tomija. Ako ne znate ko je on, vi znači ništa ne znate. Taj čovjek je najbolji čovjek na svetu, on je bubnjar, pevač, reper. Sve što treba. Sve što se tiče muzike, on je sve to. Tako da idemo sad po njega i nosimo komenzi bite. Evo ga čovjek. Evo ga, najbolji čovjek na svetu. Oooo! My brother! Motherfuckers! Cari, idemo. Ovo je najbolji čovjek na svetu kog ja znam. Yo, babies. Idemo da se kombinamo. Dobro jutro! Sinoć je bio najbolji provod, ali imam loše vesti. Nisam uzeo minđuše, niti ću da uzmem, tako da sljedeći put moram se uzmem minđuše. Mišo, kaži ti kako je bilo sinoć? Predobro, ja sam oduševljen. Sinoć je bilo toliko dobro, bili smo u Portu, prepuno, najbolje. Idemo sad za Despotovac i u kazinu smo bili, da. Gledali smo bre ovaj Fantastic Band, tako je? Da, Beca Fantastic od kino. Kako peva? Mnogo dobro peva, Ti si bi naručivao pesme. Ja sam naručivao. Naručivao momak pesme, šta si već naručivao? Džanija, šta naručivao? Nisam Džani. Jesi Džanija, šta je? Jesam. Ajde da jedemo. Ništa, idemo sad da jedemo i... Druže, pizza. Pizza, a? Tako da ovaj vlog se završava i Mišo kaže i za kraj. Oduševili ste me. I najbolji. Idemo.